Kad završiš dolje, kad završiš sa skokom, ovaj, ovu sanju ćemo da spuštimo do tebe. Morate ti razviti stop, znači, da ćeš usjeti na glavačku. Da bude dovoljno blizu ove žute grupe, znači, znači samo na žute počeš. Da bude dovoljno blizu, da na našem znaku da stanemo, ti samo zakačiš i zatvoriš. I onda ide još jedno glavačaš, i onda mi polako dođemo dolje. Da budeš mi imao pošta, znači, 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 No, thank you. Okay, check one. Didn't you see it? I saw it! Thank you. I'm just saying it. Thank you. What are they gonna do? Check two. Why do I know? Thank you. Thank you. Check. Njega smo hvatili iz druge strane kada prošli. Na snimak, a? Ajmo proći. Ajmo proći. Važi. Imaju oni na drugi način da se čemu. Koliko godina? 16 imam, jel? Jel? 16 godina imam. Jes. A kilaža ima minimum? 45. Ajde, vidim. Imam ja jedno ovaj koga ću za 2-3 godine ga spreman, kako ću ga brati mu ovdje. To ja nekako. Sada da ga gurne. Pa ću mi pomogu. Ja znam to vidim. Sad ima kilaža, mogu da dođe kuća. Da ti je ovdje. A kako ide naprijed, a može i pozadnje? Ne, nema pozadnje. Jer je velika visina za pozadnje.
A i grni osjećaj taj. Ne prirodno. To će ti s toga atmosfara pozadi pa... Ne prirodno. I meni je i ovo ne prirodno. Samo prebaci sad, uđete gdje smo pravi. Kako je, je li onaj alpinista iz Nikšića? Bravo! Je li se on što više? Oni trčaju notvaran. Ja sam mislio da je ovo engleska ekar kamen tu. Jes, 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 on je prvi alpinista i trčaju notvaran. Ljudka, nekaj mi Bogu. A ne, ne, ovaj engles, drugi engles. Ovaj sad došao, ovaj novi. Kako me vidio se dođe. Vidiješ na jednu s svake strane. Ja sam se ja zajedno, ja sam počeo, mi smo bacili vreće, testirali užad, jer su nova došli, nije smo nova. I ja sam počeo posle vreće. Tako da nisam bio ljudi. Ti si pravo bave. Da imam 105 kila i onda sam razvukao. Dobar je, dobar. Vidio je u sudi se stvari sa početku, a niko gleda sada. A pazi, good jump. You say that word. No? No, I'll tell some of them the fuck they used to. Nisu te noge prestigle što je dobro. Ovo će pregaš budu, hvalije. Так не видно. Будет прыгать? Он сейчас будет прыгать. Что у тебя? Чего у тебя нет? Я тебе дам, только не прыгай. Ой, фотографируй, Валер. И парнишка прыгать будет. Чему будет рез дебаль? Чему будет рез дебаль? Билишь и нонсен. Ты справи. Как у тебя спать?